U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Bestraga. Briši! Mama! Gargamele, rekla sam ti da se otarasiš ove bedne vreće buva. Znaš da mrzim mačke. Mama! I šta je sa onim ogavnim malim Štrumpfovima? Jesi li ih pohvatao već jednom? Naravno da nisi. Bez mene si potpuno nesposoban. Moram da nađem neku slabost tih stvorenja koju ti nisi uočio. Da vidimo. S Štrumpfovima ne treba novac. Oni sve među sobom dele. Ha! Mora da bar jedan od ti bezobraznika ima onu dobru staru pohlepu u srcu, je li tako? Tako je, mama. Na sreću imam ovde najbolju formulu za propast Štrumpfova. Evo ga. Ajde, Gargi, kao što smo radili kad si bio mamin mali dečko. Uga čaka, vaka, vaka, uga čaka, vaka, vaka. Na put u selo Štrumpfova pođi. U slatko malom srcu pohlepu nađi. Sad sledi prava akcija. I nekoliko Štrumpfova. Korano rani, tajo gladni i dve domaće pite grabi. To je nešto najštrumpnije što sam omirisao. Odakle je došlo? Tu sam ja! Ovo je slasno. Kad ih samo probaju ostali Štrumpfovi. Potrošit ćeš sve to na njih? Ko si ti? Ja sam pravo tvoje ja, drugar. Ako si pametan, zadržat ćeš te zlatne poslastice za sebe. Ali Štrumpfovi uvek dele. Ha? Ej, nećeš daleko dogurati ako tako razmišljaš. Šta ako zavlada suša i nestane hrane? Šta ćeš onda da jedeš, ha? Upravo si. Dobra ideja. Bolje da štrumpnem za crne dane. I dalje znam da radim posao. A, čoveče, to izgleda sjajno. Gricko, druže stari, možemo li da dobijemo malo? Naravno, Gruberu. Stani, opameti se, drugar. Daš im jednu, uzet će ti svaku poslasticu koju imaš. Čekajte, predomislio sam se. Ali mirišu tako dobro. Da, zar ne možemo da dobijemo samo mali griz? Ej, zašto da im daš nešto ni za šta? Da, zašto da vam dam nešto ni za šta?
Bože, odjednom gritsko telo je tako pohlepno. Neće da nam da nešto ni za šta, ali pa ništa je sve što imamo. Nije tako. Izvoli, Gritsko, daću ti ceo lonac štrufberika za jedan slatkiš. Hej, to je sitna moranija. Traži ono glavno, njegovu trubu. A da mi daš trubu? Ali moju trubu? Pa moja truba je moja truba. Bez trube nema slatkiša. Dobro. Evo, uzmi je. Jedan za mene, jedan za tebe. Njam! Eto, vidiš kako je to lako? Da, prosto ko pasulj. Drži se ti mene, drugar, i bit ćeš bogat štrumf. Kuckalo! Baš sam tebe tražio. Na krovu imam rupu koja treba da se popravi i... O, izvini, veliki štrufe, ali prodajem sam alat gričku za dva zlatna slatkiša. Zlatni slatkiši? Bolje da vidim šta se zbiva. Sledeći! Zdravo, Gricko. I s Bogom, prijatelju stari. Rastanak je slatka tuga. Ali ovo je mnogo slađe. Ura! Ko je to? Kefalo, gde su ti naočare? Izvini, veliki štrumfe, upravo sam mi prodao gricku za jedan slatkiš. Zdravo, veliki štrumfe. Šta se štrumfuje? Pa, gricko, malo sam zabrinut zbog ovih slatkiša. Možda treba da ih ispitam i proverim je li sve u redu. Ne budi naivčina! Iscedimo sve što ima! Izvini, veliki štrufe, ali moraš da platiš. Da platim? Sad je veliki štruf ljut na mene. Pa šta? Uskoro će cijelo selo biti tvoje! Onda će on slušati tvoje naređenja. Štrumfovi, došlo je vreme da probamo naše slatkiše. No, Bože, bilo je baš brzo. Da, šta ćemo sada? Ja ne mogu ništa. Gricko ima sam moj alat. I sva moja iznenađenja. I moje tegove. I moje jedino strašilo. Reći ćemo Gricku da nam trebaju naše stvari. Razumet će. I tako, Gricko, druže stari, vidiš da imamo veliki problem. Da. Ukoliko nam ne vratiš naše stvari. Pa, štrufovi, kad tako kažete... Ma ne može! Dogovor je dogovor! Izvinite, štrufovi, dogovor je dogovor. Mrzim dogovore. Izgleda da ti sve ove stvari znače više nego mi. Da, mislili smo da si nam prijatelj. Hajdemo, štrumfovi. Moje iznenađenje. O, Bože. Oni ti ne trebaju. To su gubitnici. A ti imaš sve što ti život pruža. Živi malo. Pokušat ću. Možda ću napraviti nešto pomoću kuckalovog alata. Sad si stvarno na vrhu. Možda ću ojačati pomoću Gruberovih tegova. Više! Više! Još više! Tako je! Eto, vidiš kako je to lako! Ej, šta to hoćeš? Da me ubiješ? Izvini. Baš mi nedostaju. Nedostaje mi i Mrgudovo mrgođenje. Zar nisi uzeo loptu? Jesam. To je šišarka. Vidiš, njima ne trebaju stvari da bi im bilo lepo. Tako bi štrufa. Ne trebaju ni meni. Štrufovi, evo vaših stvari. Jesi li ti poštrufovao sa uma? Više nisam. Ali
Ali vam stvari vrede bogatstvo! Moji prijatelji su moje bogatstvo, a sad se gubi! Hej, stani, prekini, pa nemoj to da radiš! Gricko, šta je bilo? Zašto zamahuješ? Ali, o, veliki štrumfe, nećeš verovati. Tu je jedan mali crveni štrumf koji mi govori da budem pohlepan. Sve je počelo kad sam našao ono čudno drvo i pojeo prvi slatkiš. Osjećam da je to Gargamelovo maslo. Verujem da ćeš se osloboditi čari ako budeš bio velikodušan. O, šta čekate, štrumfovi? Uzmite svoje stvari! Hvala ti, Gricko. Hvala! Hej, ova dobrota me ubija! Gricko, tako te volimo! Ja si najbogatiji štrumf na celom svetu, ali sve si proćerdao! Štrumfovi pobeđuju sve! Gricko više nije pohlepan! Sada je vreme da se odužimo Gargamelu za njegov plemeniti poklon. Da! Razvedri se, Gargi! Čarobno seme pohlepe će se rejditi one male bezobraznike jednom za svagda. Stvarno? Da, sada verovatno uništavaju jedan drugog svojom pohlepom. Ti si genije, mama. Mamice! Znam, znam. O, drvo sa zlatnicima! Kako je dospelo ovde? A? Brzo, zatvori vrata. Čekaj, na novčićima je moja slika. Nemoj. Odmah ulazi u kuću. Brzo. I taj divni miris. Da, divan je. Moje je! Ne, moje je! Samo je moje! Moje! Neka im njihov novac. Ja sam i dalje najbogatiji štrumf na svetu. Ura! Ura! La, la, la!